Iako je takmičenje u Nišu pre svega nacionalni šampionat Srbije, Bosne i Hercegovine i Slovenije, zbog dobre staze i sjajnih uslova, ovde su takmičari iz još 15-ak zemalja, iz Kine, Rusije, Japana, Finske. Ovde je vrlo lako da se leti. Nema mnogo turbulencije i to je dobro za nas i slično je kao i u Japanu. Mnogo je bolje nego u Francuskoj ili na Alpima u Švajcarskoj, gde su turbulencije jake i vožnja nije baš prijatna. Pre 3 godine letela sam ovde u Niškoj banji i to nekoliko puta. Prošle godine sam ovde bila na jednom takmičenju. Volim da dođem ovde jer je Srbija veliki prijatelj Kine, a pored toga za dolazak kod vas mi ne treba viza i to mi mnogo znači. Sa Višegradske stene u Sićevačkoj klisuri letelo je 95 takmičara. I to do bugarske granice i nazad do Pirota. Ukupno u vazduhu i po 4 sata. Mi ovde možemo da napravimo uvek dobar takmičarski zadatak koji ima 60, 80, 100 km, što neki drugi tereni ne dozvoljavaju, i kada su tako dobri takmičarski zadaci i veliki broj takmičara, oni skupe dobar veliki broj poena. 2 staze na domak Niša među najboljima su u ovom delu Evrope. Ovde razvijamo jedan izuzetno veliki jak centar, rekao bih svetski razmjera. Ovde smo prošle godine imali svetski kup u paraglidingu gde se okupilo najboljih 125 pilota sveta, a evo ove godine imamo jedno izuzetno jako regionalno takmičenje. Upravo zbog ovakvih uslova u Nišu se za 2 godine održava Evropsko prvenstvo u paraglidingu.